nikada se neću složiti sa Lordom Byronom. Možda su nekada bili aktuelni on i Don Juan. A sada... patnju uzdrhtalih srca za svojim idealom dok ih neki bogati pohotljivac ne kupi za brak. I šta im onda ostaje? Nezadovoljan muž i neveran ljubavnik. Potomki đurenje, deca, molitve i sve svršeno. Neke propadaju, neke se predaju molitvama ili domaćinstvu, neke pobegnu pa jednu brigu zamene drugu. Byrone, ne prihvatam tvoj glas koji se još iz prošlosti proteže sve do dana današnjeg. Ovo je 21. vek. To ne prolazi više kod današnje žena. Non passerà ni kod mene, a kod vas? A mislim da milicajac ide za nama i da će da nas zaustavi. Dobar dan. Znači, uvek nosite kacigu. Ne zbog policije, naravno, zbog bezbednosti, ali tako, bla, bla. Ovde završavamo vožnju Vespom i prešaltovat ćemo se na taksi, to je taksiste, pošto mislim da će kiša uskoro, a i oni su adekvatna društvena grupa. Dobar dan, vi ste malo pre nešto dobacili ili ste do mene? Niste dobacili. To su komentari sa kolegama. A interni, ali upućeni meni? Ne. Dobro. Gde je ženi mesto? Čime žena treba da se bavi u životu? Žena je predodređena da bude usmerena ka porodici, ka porodu, ka vaspitanju i podizanju dece. Mislim da je to osnovni prioritet. Žene se ne bore u smislu da budu emancipovane, da rade u rudniku, da budu taksisti. One se bore da budu emancipovane u intelektualnim sferama. Aha. Tako da ta... Sama ta činjenica, ako emancipaciju podrazumemo kao nešto što je ravnopravno, dovodi celu inicijativu u određenu sumnju. Jel? Ta vrsta sukoba tradicionalnog i nečeg što pokušava, što nam se namiče kao neka nova vrednost, nas čini prilično haotičnim i kao pojedinci, i kao porodicu, i kao društvo. To je opet jedno od zabluda mana emancipacije koje izvrči ženu iz porodice, isisava je. Znate, isisava je. Ta permanentna potreba za sticanjem materijalnih bogatstava nas uvodi u jednu suludu trku, jedan vrlo sumnjiv sistem vrednosti. Šta je to ravnopravnost? Da li su svi muškarci međusobno ravnopravni? Ne. Dakle, vi morate da se nametnete svojim vrednostima, svojim ljudskim, profesionalnim i svakim drugim vrednostima i normama u odnosu na nekog drugog, na određenu drugu grupu ljudi, grupaciju i tako dalje i tako dalje.